Protekle noći Filip car rešio je da ponovo ostavi Dalilu Dragojević. Ona ne prestaje da kuka zbog toga. Ona se osamila sa Sandrom Rešić i jadala joj se za cara. Rešićeva je našla način da je uteši govoreći da se car plaši jakih i sposobnih žena. Mislim da je to kod njega strah, kad imaš pored sebe devojke koje nisu sposobne za život i onda kada si ti dominantan, onda nađeš ženu gde ne možeš da joj kažeš idi tamo peglaj. Jer je ona već opeglala. Onda strah da nisi dominantan, a on to obožava. A onda strah da ti nećeš propasti i da se nećeš uhvatiti za njegovu suknju. Kod takvih muškaraca je to samo strah. Da, kad ovo prođe, zna da si sposobna. To je samo nepoverenje i strah od jakih žena. Sa tim strahom se ne bori sam, nego protiv sebe. A onda će taj strah tako da te psuje. A ti nećeš da se vratiš njemu jer nisi nesposobna, pa se manifestuje kroz te ogavne psovke i to. Sve se vraćamo na ono što sam ti rekla, pusti ga da zavrne tu jebenu sijalicu, iako ti znaš da ćeš ti bolje to da uradiš, rekla je Sandra. Neću ovdje da pričam, rekla je Dalila.